Družimo se, znamo se, ali Bebe na vole sam čuo pre, kad sam saznao da ćemo svirati i poslušao album, odlično, jedva čekam. Ova kombinacija Straight Mickey and the Boys, Stuttgart Online i Bebe na vole mi se sviđa zato što ima kontrasta pa neće biti dosadno. Jedna eksplozivna bomba rock'n'rolla koja će biti prezentovana našim dragim Zagrepčanima.